Dobroveče. Borko rekao da treba nešto lepo i pametno da kažem. Ne umem lepo i pametno da pričam. Krenut ću sa jednom mišlju omiljenog Dimitrijevog trenera, Duleta Vujoševića, koji je rekao, i to je jedan od retkih stvari u kojoj se slažem s njim, kao notorni zvezdaš, da ne voli nove godine. Ne voli nove godine zato što u toj večeri čovek mora naprasno da bude srećan, čak i ako nije srećan. Ja između ostalog zbog toga ne volim nove godine. Svima vama želim da u narednoj godini imate što je moguće više večeri u kojima ste realno srećni, a da vas niko u tome ne tera, i da imate što je moguće manje onih večeri i dana u kojima niste sasvim srećni. Život je siv. Imajte što manje takvih tužnih dana, što više onih koji su realno, dobro i pošteno srećni. Juče sam, pošto se u retko čemu slažem sa Dušanom Vujoševićem, bio na utakmici Zvezda Fenerbahče, kao i svako ko je mogao da dođe. I kao i uvek na svakoj utakmici, oni koji idu na utakmici to znaju, nađete se pored ljudi koje ne poznajete. I onda s njima krenete da psujete protivničke igrače, sudije, da komentarišete šta se događa. Pored mene je, to se na kraju ispostavilo, stajao momak iz Zadra, koji je reprezentativac Hrvatske u atletici, doduše u hodanju na 50 km, i koji je došao da gleda Zvezdu. On je Srbin. Na poluvremenu me je pitao, onako stidljivo, pošto čovjek ima i srpsko državljanstvo i glasa za DSS, a da li ste vi još uvek u politici? Ja rekao, jesam. Sad on čuti, pa pita, a da li ste još uvek u istoj stranci? A ja mu kažem, znate, ja stranku, prijatelje i klub koji volim ne menjam. Sve drugo u životu mogu nekako da promenim, ovo ne mogu. Dimitrije, dođe vam. Gde je Dimitrije otišao? Dođi. A ti si Dimitrija, a ti si Nikola, dobro, odlično. I Dimitrije i Nikola će, nadam se, biti bolji nego što mi jesmo. I nadam se da će sve naše greške uspeti da isprave. I ova dva dresa, tako i treba. Jeste li braći? Dobro, odlično. I ova dva dresa, bez obzira što izgledaju ovako suprotno, zapravo znače jednu stvar. Jednu stvar koju su pre, pa više od 100 godina, znali opet oni koji su bili bolji od nas. Milutin Milanković je pisao je o tome, kao Srbin iz Dalja, dakle Srbin iz Austro-Ugarske, znao da je Srbija njegova matica, ali on realno sa Beogradom nije imao nikakve veze. Bio je prvi Srbin koji je bio doktor tehničkih nauka i imao je pozive da dođe u Beograd na univerzitet, ali to je bila druga zemlja za njega, on je austro-ugarski građan. Sedeo je da li na Keletiju, da li na Deliju, na jedno od dve peštanske železničke stanice, čekao nekoga i video kako se austro-ugarske trupe 1907. ili 1908. lagaću vas, spremaju da idu u Bosnu na Drinu, na manevre da bi zastrašivali Srbiju. I on je napisao u svojim sećanjima, kada je to video, kada je video da trupe njegove zemlje idu da prete zemlji njegovog naroda, on je rešio da je vreme da ide u Beograd, da bude sa svojim narodom. Ja vam želim da u novoj godini donosite dobre i prave odluke. Čekaju nas velike i ozbiljne borbe i velike i ozbiljne trke. Ja se nadam da ćemo biti dostojni preci i Dimitrija i Nikole, da ćemo im ostaviti bolju zemlju nego što je Srbija danas, i Dimitriju i Nikoli i vašoj deci i mojoj deci, i da ćemo uvek u glavi imati ono što je Milanković u jesen te 1907. ili 1908. imao na Peštanskoj železničkoj stanici. Naša država i njeni interesi su iznad svega. Srećan Nova godina. Hvala vam puno.
Sjećam se kao da gledam, pa kad me u crkvu vodi, kraj ljudi se ljube i viču Hristos se rodi. Kraj ljudi se ljube i viču Hristos se... Ajmo svi zajedno! Počni! Prijatelji, članovi stranke, prijatelji stranke, hvala vam što ste ovde. Neću vam se obratiti politički danas, večeras, ja kao domaćin, već ću vam se u ime Demokratske stranke Srbije obratiti u ovoj sali čovek koji je najstariji član Demokratske stranke Srbije danas živ, koji je bio ovde i kad je bilo loše i kad je bilo dobro i koji je, kao i vi, verovao da postoji šansa za bolju i pristojniju Srbiju. Pozivam Dušana Jokića sa Klise, najstarijeg člana Demokratske stranke Srbije, da vam se obrati. Dragi prijatelji, ja ću voditi ovako. Stranka posle 24 godine prvi put dobija šansu da se obrati pred ovakvim velikim skupom i stoga zaključujem da je stranka u ozbiljnoj krizi. I zato, ali molim vas, kada sam danas vidio koliko mladi ljudi ovde slavi Srpsku novu godinu, uprkos zvaničnoj politici koja ovaj datum skraćuje i skrajnjuje u zvaničnim medijima, želim da vam poručim da izdržite na izbornom principu Demokratske stranke, demokratsko, nacionalno i patriotsko, i želim da vam poručim u dubokoj nadi da će za 4 godine ovoj organizaciji pristupiti i moje unuke. U to ime želim vas srećnu novu godinu i živali. Hvala Dušane i u ime njegove dve unuke. Ljudi, ne idemo ni u Kanadu, ni u Australiju. Ovaj narod ima snage. Idemo u Prizren, idemo u Knin, idemo u Bojkovac, vraćamo se. Srbija ima snage i Srbi imaju snage. Živeli, hvala vam što ste ovde. Time